desno ni levo. Da ti kažem, ovo nikako ne valja. A vidi mi sad. Šta vidiš kad je mrak? Vidim, šta? Vidim nešto tamo svetlo u mraku. To je svetlo u nekom dvoru. Hajde da požurimo da stignemo na večer. Čekaj. Možda je bolje da požurimo da stignemo na večer. Baš. Ako preživite do ujutru. O, kakva nakaza. Šta? Si rekao ti bedni stvore, hoćeš da ti tu tamru nakaze. Ne, molim vas, gospodine, šta da kaže, ko je ovo junak i lepotan? A ti si došao da mi ne izmejavaš, da mi se rugaš, ja sam zalutao u šumi, znate? Da, on je zalutao, a on je zalutao i ja sa njim, mi smo zajedno, znamo se. Zalutali u moj dvor, ne, šumi. Da. Hoć sam da pustio da uđete ovdje. Vi smo pucali se, niko nije javljao i to je... Pa ste ušli bez odobrenja. Molim vas, čekajte, da objasnimo. Ja sam grof od Lepograda. Da, možda je bolje ja to objasnim. Ja sam ipak brži ispratni, ipak ja. Ovako, mi smo krenuli u Prestolju, znate, juče ujutro oko 7, 6, ali nebitno. I mi krenuli, bio sunčan dan, nekih 28, 27 stepeni, ali nebitno. I mi krenuli, međutim, kapo, oće kiša, neće biti kako oće, ja kažem, neće, ali nebitno. I međutim, krenula je pljusaka, bagje, zrak pade, i mi izgubili se, ništa i na kraju. Ja sam lepo objasnio. Ubilo se. Kako? Da ste do kolega slugi da volit kod ti? Pa zato što... Sluga! Sluga pa sam zabavljač umjetnik! Gospodin, nije on sluga, on tako divno svira na gitaru, i tako divno priča bajke, znate, i ume da bude smeša. Da, ajde nešto smešno za našeg domaćina. Ajde nešto smešno za našeg domaćina. Evo. Sam Zver! Zver? A ne, molim vas, ne. Uštirite me, molim vas. Ne da se uveri da ne spavam i ne sanjam bajku koju najradije pričam deci. Uštirite me, molim vas. Jel može ovako? Može. Kako je udarac kad je ovako štipanje? Mi smo sad ovako da se povučemo. Jeste, mi za naše pare možemo da jedemo gde hoćemo, koliko hoćemo, šta hoćemo. Nikuda vi nećete iz ovog govoriti. Što kaže? Kaže, nikuda nećemo iz ovog govoriti. Prvo! Čekaj da večera. Što kaže? Što da večera. Može. A onda! Što kaže? Onda. Na spavanje. A ujutru! Šta je ovo ujutru? A ujutru ću odlučiti. Aha, naše puštanje je to? O tome, koga će od vas dvojice prvog da... Da.
Da počešete. Da počešete. Da